Prava svakog deteta moraju se štititi u svakoj prilici, uvek i bez izuzetka, jer je zadatak najšire zajednice, ali i svakog pojedinca u društvu, da obezbedi zdravu i bezbednu budućnost dece bez diskriminacije. Istakla je nedavno poverenica za zaštitu ravnopravnosti Brankica Janković povodom obeležavanja Međunarodnog dana deteta, koji se širom sveta proslavlja 20. novembra. Ovaj značajan datum ustanovljen je od strane Generalne skupštine Ujedinjenih nacija 1954. godine sa ciljem da se skrene pažnja na obaveze koje društvo ima prema deci, ali i na aktuelne probleme sa kojima se deca suočavaju. O tome da li i koliko poštujemo i štitimo prava dece, da li u dovoljnoj meri govorimo o unapređenju položaja dece i kolika je uloga obrazovnih institucija u životu svakog deteta, u emisiji Forum TV Foruma razgovaramo sa mojim današnjim gostima, a to su Milica Banduka, pedagoškinja u predškolskoj ustanovi Miša Cvijović, i Dragan Kuveljić, učitelj i koordinator dečije grupe Mašta. Dobrodošli u studio Televizije Forum. Gospodine Kuveljiću, prava i potrebe dece su svake godine u ovo vreme negde tema o kojoj se dosta govori. Koliko je društvo u Srbiji posvećeno ovoj temi i van ovog datuma i možda početkom oktobra kada se obeležava Dečija nedelja? Pa ja sam upravo to hteo da nas prisetim da imamo i Dečiju nedelju, a imamo i Međunarodni dan deteta. Kada tako imamo te praznike posvećene nekome, to je već poruka na neki način da je to jedna osjetljiva grupa kojoj treba posvetiti više pažnje. Mislim, ne bi nešto posebno da oporedim, ali nešto poput žena, čim imamo dan žena, dan deteta, znači da su u pitanju one osjetljive, odnosno ciljne grupe kojima treba posvetiti više pažnje u društvu. Sad, deca su, da kažem, na neki način jedna specifična ciljna grupa, zato što stvarno deci leži budućnost jednog društva, jedne zajednice. I bez ovih praznika, znači, jesu neko kojima treba posvetiti posebnu pažnju. I sad prosto, lepo si rekao, ne samo prava, nego i potrebe dece na neki način, čim su njihova podrška je obezbeđena pravima, opet ukazuje na to da je tu u stvari neka grupa koja je osjetljiva i koja treba posvetiti posebnu pažnju. Sad, ko da je posveti posebnu pažnju? Pa pre svega zajednica, odnosno oni koji donosioci odluka, obrazovne institucije, ali ne same. Kada pričamo o deci, nekako odmah pomislimo na predškolske ustanove, osnovne škole, srednje škole. Međutim, vreme u kojem živimo zahteva, da kažem, jednu širu mobilizaciju brige o deci, njihovog odgoja, vaspitanja, obrazovanja. Škola je postala jedna nemoćna institucija, ne može se boriti protiv medija, interneta i svega onoga što je do nas u ovo vreme donelo, tako da je potrebna mobilizacija šire zajednice kako bi decu izveli na pravi put i kako ne bi došli u situaciju da ih moramo štititi pravima ili čuvati na neki drugi način kako se dešava trenutno, način na koji se dešavaju do nas u našoj školi, u našim školama. Normalno, kada pričam o obrazovanju, nijednog momenta ne podcenjujem predškolske ustanove, šta više cenim da su predškolske ustanove stubovi obrazovanja i temelji obrazovanja. Bez dobrog predškolskog obrazovanja nema ni dobrog obrazovanja. Taj rani stimulans kod dece je izuzetno važan, kako u obrazovnom, tako i u vaspitnom smislu. Mirica, učitelj je upravo lepo negde dao šlagvort. Veoma je važno da deca od najranijeg uzrasta budu upoznata sa svojim pravima, ali i obavezama koje proističu iz tih prava. Predškolske ustanove, odnosno vrtići, su najbolje, čini mi se, mesto za to i prvo mesto pored porodice. Pa koliko su deca u vrtićima, u zavisnosti od starosnog uzrasta, upoznata sa svojim pravima i kako vi to postižete, na koji način ih učite tome? Da, gospodin je rekao zaista da smo mi jedan prvi stup, prva stepenica u vaspitnom obrazovanju. Vrtić trenutno inače tako radimo da se deca ne samo kroz Dečiju nedelju i kroz Međunarodni dan deteta se upoznaju sa svojim pravima kroz svakodnevne radionice, kroz razgovore sa roditeljima i negde
imam utisak da oni svi znaju svoja prava i onako i roditelji i deca i zaista se trudimo da svakodnevno im to omogućimo da ispolje svoje emocije uz razgovor, uz radionice i onako negde su svi na neki način upoznati sa svojim pravima. Vi ste učitelj od prvog do četvrtog razreda, pa kako deca tog uzrasta percipiraju svoja prava, ali i obaveze? Imam potrebu ovdje malo nešto da pojasnim, ovako da bude jasnije i da razmišljam na glas. Prosto, dečija prava su bezuslovna. Mislim da ima 42 po konvenciji. Desetak su tamo, ono, ko su deca, dete svako, ono, starosti do 18 godina. I malo kada ljudima pričate o pravima, oni stalno misle kako deca mogu da rade šta hoće i da su to njihova prava. Nisu. Ali moram, pred toga imam potrebu da pojasnim nešto drugo. Kada sam rekao, prava su bezuslovna. Recimo, jedno od dečijih prava, to su pravo na obrazovanje, pravo na da bude lečeno ako je bolesno, pravo da bude zaštićeno od droge, pravo da bude zaštićeno od rada ako je mlađe od, mislim, 16 godina, pravo na roditelje, pravo na državljanstvo. To je nešto što ne možete im oduzmeti i nešto što ne može da se uslovi. I nešto što tu nema mesta, ovo što smo malo pre rekli, odgovornosti. Kako je njegova odgovornost ako ima pravo na roditelje? Ili mislim, to mislim, hoću to da pojasnim i za naše gledalce, u stvari da su to ono što prosto pripada svakom živom biću, ako mogu tako da kažem. Nisu to, normalno da dete nema pravo na nasilje, dete nema pravo na diskriminaciju drugog, dete nema pravo na vređanje i ponižavanje drugog i drugačijeg, da tome treba raditi. I sad, znači, dečija prava su bez uslova i tu ne može da se kaže ili da bude zaštićeno od droge ili da bude zaštićeno od trgovine ljudima. I sad, eto, mogli bi da kažemo sad da ako ima pravo na obrazovanje, mogli bude da bude neka od odgovornosti da bude posvećeno ili školi ili tako, ali opet nekako nema baš. Znači, to su prava koja ne podrazumevaju i prosto nemaju neku vrstu odgovornosti. Mislim, ne može da se traži za toga odgovornost. Kakva odgovornost, rekao sam ponovo, recimo to, da se obrazuje, da bude lečeno, da, mislim, tako da imam potrebu da to naglas prosto pojasnim. I sad kad pričamo o dečijim pravima, ona su usko vezana za demokratski razvoj jednog društva. I kad pričamo o dečijim pravima i pravima žena, to su u stvari ljudska prava. E sad, kad pričamo o demokratskom razvoju jednog društva, onda treba da pričamo o demokratskom razvoju škole kao zajednice, zato što ono što će naučiti u školi i način na koji će živjeti, ambijent u koji će živjeti u školi, treba sutra da prenesu u društvo, u zajednicu. I ja mislim da mi imamo problem što naše škole nisu jedan demokratski ambijent. Sada kada bi počeli da nabrajamo, recimo, jedno od prava deteta jeste da slobodno misli i da slobodno izražava svoje mišljenje. Malo je prilike kada ono može da izrazi svoje mišljenje slobodno i da pogotovo da to mišljenje bude uvaženo i prihvaćeno i saslušano. Prosto škole su malo surove, ako mogu da kažem. Sad, htio sam da kažem, kada je pokušalo da se setimo o čemu oni tamo odlučuju, recimo, da bi bili odgovorni, mora da donese neku odluku da bi pokazao odgovornost. Mi skoro ne možemo da se setimo, on skoro ne bira ni gde će u redu stajati. Ne bira ni šta će učiti, ne bira ni mnogo šta što bi možda imalo mesta za decu. I s toga škola, ne krivicom nastavnika, nego uopšte zajednice, da ne bi se, i nema ni potrebu da odbranim nastavnike, nego prosto kad kažemo škola, ili kad učenicima do četvrtog razreda kažete škola, roditelji misle na učitelja. Nego prosto to je jedna zajednica koja se baš nije razvila jednu demokratsku sredinu i jedan demokratski ambijent koji posle mogu da žive u društvu. Kad pričamo o demokratskom ambijentu, mislim da u deca u školi treba da se uče o osnovnim demokratskim vrednostima. I kada pričamo o pravima dece, apsolutno obrazovne ustanove su, da kažem, tu u fokusu, zato što obrazovanje su u stvari vrata budućnosti, vrata slobode za svako dete, vrata emancipacije. Obrazovan čovjek, normalno da će da živi svoja prava, ako mogu tako da kažem. Tako u stvari, obrazovanje je ključ slobode za svako dete. Sloboda je osnovna ljudska vrednost.
Sloboda je posle zdravlja u svakom slučaju. Sloboda je osnovna ljudska vrednost i negdje sam pročitao kada je sloboda je kao vazduh, tek kad vam nedostaje vidite u stvari koliko je to važno. Ali nije to sloboda samo da smo se mi oslobodili, sad da nabrajam mislim neke historijske činjenice od Nemaca ili od Turaka, ne znam šta, kako bi neko pomislio, međutim upravo ono što sam rekao, da slobodno mislimo, da slobodno kažemo ono što smo zamislili. Sloboda protesta, sloboda neslaganja, znači apsolutno sloboda mišljenja, sloboda u svakom smislu te reči. Jednakost, dijalog, tolerancija, ravnopravnost, to su one vrednosti koje na neki način treba da dominiraju u školama, međutim nisam siguran da dominiraju zbog toga što je nekako škola postala prevashodno obrazovna, nekako sve manje vaspitna ustanova, tako da i tu nemam krivice za nastavnika, nego prosto kažem, kada su u nekom sistemu, nekako sistemi su nekad pomalo i, pa mogu da kažem, malo i nehumani. I pored toga što bi svi htjeli da bude drugačije, nekad prosto sistem je nekad, pa mogu da kažem da su naše škole, i ne samo naše škole, nego pomalo konzervativne i rigidne, i negdje sam pročitao da se vrijeme menja 4 puta brže nego naše škole. I prosto i nemoguće škole ovako nemoćne i same i zapuštene kakve su danas da stignu i da pripreme decu za vrijeme u kojem će živjeti, doći to nekako vrijeme prosto pre svega zahvaljujući tehnologijama nekako prosto nastalno grabi i živimo u jednoj tiraniji vremena, ako mogu tako kažem. Tako da škole imaju baš dosta problema nekako da pripreme decu za neki budući život i da se ne raspriča, mislim, pogledajte, škole su najzapuštenije zgrade u svakom gradu, najzapuštenije ustanove. Čim vidiš pogledaj zgradu, ti možda pretpostaviš da je to škola, mislim, da budeš mnogo mudar ili pametan. Izvini, možda sam ispričao više. Nije, u redu je. Milice, koji su to negdje najveći izazovi sa kojima se zaposleni u predškolskim ustanovama, uopšte u obrazovnim ustanovama, suočavaju tokom rada sa decom? Da li je to negdje i razvoj savremenih tehnologija, društvenih mreža, interneta? Da, pa pre par godina smo, uveli su nam nove godine uzleta. To je sasvim jedan drugi novi sistem obrazovanja. Gospodin zna o čemu pričam, pošto on ima negde radi, prožima se taj i kroz njegov rad te godine uzleta. I onda su vaspitači imali jako puno poteškoća od dokumentacije, od sve te papirologije. Svelo nam se sve na papirologiju. Kad god dođe inspekcija, prvo se traži da li papir, ta papir trpi sve jednostavno. Pa smo imali i poteškoća oko tehnologije, što sve to mora da je štampan dokument, da pokriva sliku. I negde je to koleginicama bio jako veliki izazov. Sama saradnja sa roditeljima isto, što su roditelji po godinama uzleta uključeni u rad i život vrtića. Roditelji su danas imali i puno obaveza i jednostavno nemaju vremena da se nešto preterano bave sad sa decom vrtićkog uzrasta. I onda su kolege tu zaista imale dosta poteškoća, onako nelagodnosti, ali nekako pokušavamo na sve moguće načine da to mi odradimo svoj deo posla, da roditelji upoznajemo preko Viber grupa, preko zajednica, preko sajta, preko svih jednostavno na sve moguće načine gledamo da roditelji budu baš upoznati čime se deca, kako provode dan u vrtiću. Uloga roditelja, spomenuli ste, da li imate dobru saradnju i da li tu postoje neki problemi, da li bi ona trebalo da bude možda mnogo veća? Znate kako, uloga roditelja za nas je jako bitna, jer to su, kod nas upiše dete od godinu dana, koje mi kao vaspitači, stručni saradnici jednostavno nismo upoznati sa detetom i onda je roditelj je ta spona koja će nama da kaže kako se dete ponaša u određenim situacijama, na šta da obratimo pažnju i tu nalazimo na veliku barijeru. Jednostavno roditelji negde učestvuju, negde ne učestvuju, znate, kao i u svemu. Ali eto, trudimo se zaista da to negde, onako, da nam to bude najmanji problem, kako da kažem. Tako da, mislim da je i kod vas tako. Škola bi trebalo da bude negde otvoreno mesto za sve, koja slavi različitosti. Da li je to zaista tako u našem društvu? Meni se vidio to što si rekao da koja pravi različitosti, jer kada pričamo o jednakosti kao jednoj od osnovnih demokratskih vrednosti, u stvari ljudi su, pa i deca su jednaka samo u pravima i u dostojanstvu. U svemu ostalom smo različiti, u stvari ono po čemu smo svi isti jeste da smo različiti.
To jeste nešto što treba gajiti i nešto što treba posjećati pored vaspitanja ukusa, jeste u stvari i pomoći djeci da se snađu u toj različitosti, da onaj ko je drugačiji ili drugi na bilo koji način u stvari ne bude meta neke vrste diskriminacije, podcjenjivanja ili omalovažavanja, nešto što bi moglo da u stvari da ga ugrozi, ponizi, diskriminiše i povredi. Hteo sam da kažem malo pre, da se nastavim na ovo što kolegnica kaže, roditelji jesu partneri, treba da budu partneri, bez njih ne bi mogli da se ostvare ni vaspitni, ni obrazovni ciljevi. Međutim, ta jedna savremena škola traži, dete treba da bude u središtu pažnje. Znači, učenje ne zavisi od toga šta će mu učitelj ispričati i pokazati ili nešto, nego šta će on da radi dok uči. Znači, dete treba da bude u središtu pažnje, a ako može vaspitač, odnosno učitelj, da bude neka vrsta od postrekača, usmjerivača, voditelja, motivatora, to bi bilo nešto što bi zahtevalo savremeno obrazovanje. I ovo što se počelo da rade u vrtiću, da se rade timski, nekako deca su surova i naučila su da se takmiče. Znate, kada se takmičite, jedan stalno gubi, a i ono drugo je vaše dete. A iz takmičenja uvijek proizilaze neka vrsta konflikta i sukoba, zato što svi želimo da budemo pobednici. Tako da nije dobro da se deca takmiče, nego dobro da sarađuju i treba razvijati i treba raditi u timovima kako se u stvari i posjeće upravo to što radite. Iako su ti programi obimni, administracija apsolutno, i ako bi htjeli da ispunimo sve to, trebalo bi svakom nekih sekretara ovako da ispuni to, ali deca očekuju da budu u središtu pažnje i da u stvari da sarađuju sa drugom decom i sa roditeljima, zato što je ta interakcija na nivou dete-dete ovako malo za decu prijemčivija i oni bolje funkcionišu kada uče i od drugih. Tako da to jeste izazovi za škole, jer nekad teško je raditi tom integrisanom ili tematskom nastavom kroz timski rad, što bi u stvari bila misija neke buduće škole. Jer oni u timu u stvari mogu da pokažu, malo pre smo pričali kako treba da budu svi različitosti, upravo da afirmišu svoje različitosti, da jedan, ne znam, piše, drugi da predstavlja to, treći da nešto crta, da može svako da da sebe na odgovarajući način. Tako da je to jeste nešto na što treba obratiti pažnju i kako treba u stvari sprovoditi misiju vaspitanja i obrazovanja djece. Možda nam u ovih zadnjih godina više nedostaje, zato što živimo u jednom vremenu koje je onako, koje je postalo nehumano, isključivo, i mogu da kažem da verovatno i škola i celom društvu treba malo više, treba kod djece vaspitavati ukus i možda više pažnje posvetiti upravo toj vaspitoj komponenti. Jer nekako postali smo društvo koje isključuje, koje ne gledamo više svakoga kao brata, nego kao nekoga, imamo neku rezervu da će nas možda nešto povrediti ili tako, što u svakom slučaju nije dobro, i škola i predškolska ustanova imaju mjesta za to, ali sigurno u saradnju drugih ustanova. Jer kad pomenemo decu ili roditelji kada pošalju decu u školu, mi samo mislimo upravo na te institucije koje su posvećene deci, međutim bez integracije svih institucija i centre za socijalni rad i organizacija civilnog društva i svakog onoga ko može da pomogne, apsolutno politike, oni koji donose odluke, u stvari ne možemo da napravimo veće promjene, a čini mi se da prosto da nam politika i situacija u društvu u stvari ne ide na ruku kada je u pitanju vaspitanja dece, pre svega vaspitanja dece. Deca ne uče samo od onoga što i vi kažete, nego od onoga što vide. Oni su u stvari refleksija društva u kojem žive. I ono što se desi onda što mi nekad ne bi htjeli da vidimo ili da čujemo, jeste u stvari samo posljedica nečega što se desilo pa se ispoljilo u školi, a on to nije naučio u školi ili u vrtiću. Znači, treba menjati društvo, treba da budemo, da pravimo bolje i prosperitetnije društvo, da svi radimo na sebi, negdje sam pročitao, radite na sebi, tu najviše ima mjesta, kako bi svi bili bolji ljudi, u stvari stvorili bolje društvo i zajednicu u kojoj ćemo živjeti. Ali kažem, baš svi, jer negdje sam pročitao, sve što vas dotakne, sve što dotaknete, dotakne vas, tako da dete sve što vidi, sve što čuje, sve što pročita,
on na neki način bude i deo njega. Tako, ako gleda neku emisiju pa se tamo vidi, ajde, da kažem, nasilje ili kako se neko obračunava ružnom rečju ili kako on vidi da ti nasilnici na imenju ruku pobeđuju, će i on da pobedi i on se sam posle ponaša na sličan način. Tako da u stvari treba pravimo bolje društvo kako bi imali bolju decu, ako mogu tako da kažem. Najkraće rečeno. Da. Milice, sve više dece iz osjetljivih i ugroženih grupa, pre svega siromašni, deca iz ruralnih područja, romska deca koja pohađaju vrtić. Koliko je važno da ta deca kroz igru i druženje sa ostalom decom negde spoznaju da ona imaju ista prava kao i svi ostali? Ni na koji način to postižete jednostavno? Da, pa jednostavno kad se raspiše konkurs za primanje dece u grupu i ovako van tog konkursa, kada roditelji dođu na razgovor i žele da upišu dete, nama su ta deca na prvi. Jednostavno ih prve primamo i imamo dece i sa poteškoćama u razvoju, i romske dece i dece iz ruralnih sredina, tako da mi se trudimo da ih uključimo u grupe, oni su nama jednaka, mi u vrtiću jednostavno, naša deca su male, to nije kao u školi, naša deca su mala i jednostavno nemaju tu sad neki strah, neki gard prema toj deci, jednostavno su svi prihvaćeni. Ali ih i vi jednostavno učite i edukujete da su svi jednaki. Tako je, mi uvek, čak su ta deca nekako omiljena u grupama i onako se druže, se pomažu jedni drugima. Uopšte nemamo tu sad neku koje veroispovesti ili već šta, tako da su deca prihvaćena i mi ih onako baš srdačno primamo u vrtić. Gospodine Kuviljić, kakva je situacija u školama? Tu su već deca malo starija. Da li postoji taj neki gard prema toj deci? Evo, malo starija, da. Pa meni se dopada ovo što je kolegnica rekla da su omiljeni u grupi. Tako bi trebalo da bude. Jer uvek je odgovornost onima kojih ima više u svakom, kada je neko drugačiji ili kada razmišlja na drugi način ili kako god. Lepo je rekla da ih uključuju onako u punom smislu toj reči. Međutim, i u školi ih uključuju i mislim da je pre svega školna kolovratu, ova škola koja ima najveću odgovornost kada treba uključiti romsku decu, pošto žive u tom delu grada. Ali jedan veći nivo, ako mogu da kažem, jeste, nekad ih i nije dovoljno uključiti, nego veći nivo na neki način participacije jeste da učestvuju. Jer vrhunac učenja je u stvari učešće. I odlično smo uradili što smo ih uključili i sad svi trebaju napraviti još jedan korak u stvari da oni budu da potpuno participiraju pre svega u vrtiću, u školi, a samim tim posle u zajednici. Oni, kad pričamo oni, kada sam rekao, oni odmah sam već, znači, učenici iz romske populacije, ako imaju problema sa školom, znači da to nije zona komfora, da to nije ambijent koji njima pruža neku apsolutnu sigurnost. Koliko, verovatno, mi činimo najviše što možemo, ali njihova reakcija govori da u stvari da to nije dovoljno i normalno da se treba potruditi, da treba svi da učinimo još jedan korak da u stvari da se oni osjećaju tu komforno i da budu oni koji su na neki način, to je vrlo lepo, da treba ih učiniti nekako prihvaćenim popularnim. A da li će biti prihvaćeni popularni dosta zavisi od samih vaspitača, odnosno učitelja. Ako ga vi zagrlite, zagrlit će ga i druga deca. I tako, ako je dete ima neke teškoće u razvoju, kada sam držao jednu obuku, jedna mi je koleginica rekla, ja samo pomislim da je to moglo biti moje dete. I svaka joj čas i stvarno, ako tako mislimo, onda stvarno to dete može imati punu podršku i treba da ima punu podršku. Rekli na početku da su sva deca jednaka u dostojanstvu i u pravima i to im garantuje i konvencija o pravima dece. I tako bi trebalo da bude, kažem, tako bi trebalo da bude, jer eto, dešava se u društvu, kako reče Orwell, neki, svi smo jednaki, a neki su jednaki. Otprilike. Jedan od problema sa kojima se deca suočavaju jeste diskriminacija zbog zdravstvenog stanja, dijabetes, razne hronične bolesti, smetnje u razvoju, invaliditet. Koliko je takve dece negde u Prijepolju i na koji način izbeći te diskriminatorne stavove među decom? Pa,
kod nas nema za sada diskriminacije među decom. Rekla sam da su nam, da su sva deca jednaka i da oni to ne doživljavaju uopšte kao neku neprijatno sad jednostavno. Nama je velika pomoć što većina dece koji imaju poteškoće u razvoju imaju svoje pratnje. I onda vaspitači rade normalno sve ovaj vaspitno-obrazovni rad, ali samo je ta pratnja tu jednostavno da pomogne do toaleta, da pri obruku da pomogne detetu, ali deca ih vole, oni su prihvaćeni. Mi u vrtiću radimo, što se tiče inkluzije konkretno, radimo taj plan individualizacije, radimo pedagoške profile, imamo tim koji se bavi inkluzijom, koji se bavi pisanjem ovaj, sve te dokumentacije i onako smo negde svi uključeni i jedni drugima smo jako velika, onako bodrimo jedni druge i zaista se ta deca kod nas u vrtiću osjećaju prijatno, to je jednostavno njima kao druga kuća. E sad tu samo imamo jedan, da kažem, problem, što kad ta deca odu u školu, onda mi tu nemamo saradnju, škola i vrtić nema saradnju. Ta deca se prate pedagoškim profilima i portfolijima od jaslene grupe. I sada iz jaslene grupe ta dokumentacija prelazi u vaspitne grupe i trebalo bi iz vaspitne grupe iz preškolaca da pređe ovaj kod učitelja, da učitelj bude upoznat šta dete voli, šta ne voli, na koji način ispoljava emocije. Jer smo imali zaista puno ovaj tih nekih situacija gdje je dečak autističan koji uopšte nije bio agresivan kod nas u vrtiću, jer je to negde njegovo prirodno okruženje bilo, otišao je na testiranje u školu i da li je sad to njega taj mali prostor, jedno sad odjednom on mora nešto da sedne da radi, jednostavno počeo da pokazuje agresiju. I onda smo koleginice, ja onda ona mene zvala, naravno, ja kažem ne mogu da verujem, to je dete koje je divno, koga čak ima pratnju, ali i kad se ide u toalet, kad se ide na ručak, kad se izlazi napolje, on je u redu sa drugarima. Uopšte pratnja je negde skroz po strani i negde mislim da tu mi trebamo da budemo jedni drugima velika spona, da je razgovaramo, da se obilazimo, da jednostavno i učitelji dođu kod nas da vide kako ta deca funkcionišu, kako ne samo ta deca sa nekim poteškoćama ili sa nekim problemima, nego jednostavno sva deca. Mislim da bi to mnogo omogućilo sutra lakše i učiteljima da formiraju razred, da onako bude to negde na nekom onako lepom nivou, druženje, jednostavno druženje, da napravimo druženje. Da se to ne završi samo kad završi predškolsko obrazovanje, to je to, nego da se nastavi dalje sa radom. Jer mislim da možemo dosta jedni drugima da omogućimo lakše da odrade sutra taj prvi razred, da deca malo tu budu fleksibilnije sve. Mislim da možemo da budemo... Ja se slažem sa koleginicom, baš tako, to sve nekako lepo ispričalo, ne bih da to pokvarim. Ali ovaj, samo sam htio da dodam da nekako imam utisak da uopšte i roditelji predškolske ustanove više gledaju kao neko mjesto gdje će se deca čuvati. Ovaj, a inače istraživanja su pokazala, pa najveća imena u razvojnoj psihologiji, Vygotsky i Piaget, da je taj rani razvoj itekako važan, pogotovo taj period od 3. do 6. godine, da je ključan za razvoj njihove inteligencije. Ako se tada deca ne razviju, ako ne razviju nervne ćelije u kori velikog mozga ili kako se zovu sinapse, da u stvari njihov intelektualni razvoj dolazi u pitanje. Ali sad hoću opet da budem podrška kad kažem da ovaj, roditelji često misle kako se deca u vrtiću čuvaju, ili da tamo vaspitači ništa ne rade, nisam to čuo, nego ja ovaj, konstruišem ovo da bi objasnio situaciju, kaže samo se nešto igraju. U stvari oni treba da se najviše igraju. Tako je. U stvari oni igrajući se uče. I ovaj, igru treba posticati, jer mozak kod djece se samo razvija dok je dete u pokretu, onda kad trči, čupa, vuče, gura, ovaj, i prevrće se i ne znam šta. I to je ono što treba, rekao sam, ovaj, da se mozak ili sinapse kod deta razvijaju samo dok se dete kreće i da je taj rani razvoj itekako važan za budućnost, poslije za obrazovanje deteta. Ali htio sam još nešto da podržim. Apsolutno se slažem sa ovim portfolijima, obrazovnim dosijeima. Ja te obrazovne dosije sa mojim učenicima vodim negde od 2020. godine, kad sam to prvi put čuo i video. Nisam ni ja sve znao, nego sam godinama učio i kada sam pogledao kako su to radile neke zemlje koje imaju veće iskustvo u obrazovanju, onda sam počeo da primenjujem to i sam. I sada imam portfolije za decu.
Međutim, ova koleginica odlično priča, taj portfolio treba da se započne kada je dete u predškolskoj ustanovi. Kada dete ode iz predškolske ustanove, to bi dosta pomoglo da mi koji se bavimo decom bolje dete upoznamo i da prepoznamo njegove potrebe, odnosno njegove sklonosti, vrstu inteligencije ili već šta, kako bi bili bolja podrška. Taj portfolio do dosije, kad dete pređe i predškolske ustanove, treba da se preda onom učitelju kod kojeg to dete dođe. Kada dete završi 4 razred, učitelj taj portfolio, to je tako zamišljeno u suštini, da kažem, u literaturi, nije ništa novo, samo to bi trebali da, što ti kažeš, ne, da sedemo i da to primenjamo u praksi. Posle 4. razreda ja taj portfolio treba da predam njegovom razrednom starešini, što sam ove godine uradio, što mi je izuzetno drago. A kada završi 8. razred, oni bi taj portfolio trebali da ponesu u svom razrednom starešini u srednjoj školi. To je jedna fenomenalna priča. To je kao zdravstveni karton zapravo. To danas mogu da budu i ti digitalni portfolio, ali ja sam još uvijek za te papirnate i ja to vodim u registratorima. I mnogo je lepo kad i roditelj i dete posle nekoliko godina vidi prvu sliku koju je nacrtao u školi, prvo slovo koje je napisao, prvi tekst i onda vidi, možda vidi prosto kako se na neki način razvio. Od izjaslene grupe gde vama se tačno vidi dete čemu je sklono. Čak u jaslicama može da se primeti neki nedostatak od dece. I nek prvi taj sastanak koji ti zagovaraš bude na tu temu, pozovi učitelje iz svih škola, ja ću podržati to. Recimo to da to nije nešto što ne možemo da primenimo. Tako je, može, dogovorili smo se. Odlično. Evo mi napravili smo odlično. Drago mi je. Milica, jedan od rastućih problema jeste i vršnjačko nasilje. Neophodno je raditi, čini mi se, na prevenciji, a ne samo pričati o tome kada se nešto desi. Danas su deca u predškolskoj ustanovi mala, ali je, čini mi se, već tada vreme da se počne raditi na prevenciji. Tako je. Mi imamo tim koji se bavi, nasilje i diskriminaciju. Nemamo za sada, zaista nikada nismo imali slučajeva, ali negde kod nas se to sve kroz razgovor i kada dođe do nekih nesuglasica u grupi, vaspitači tu porazgovaraju, možda ja nekad odem kao pedagog, stručni saradnik, da im održim neku aktivnost, ali je sve se to, hvala Bogu, završi na tome. Nema tu sad neke, kao što u školama ima, većeg vida nasilja i diskriminacije. Za sada smo, što se toga tiče, mirni. Učitelju, da li negde sa razvojem savremenih tehnologija, pomenuli smo pre svega interneta i društvenih mreža, dečija prava postaju negde ugroženija? Da li se deca menjaju? Dugo godina radite kao učitelj, kada pogledate generacije od pre nekih 15-20 godina i sada, šta vidite? Pa mislim, digitalne tehnologije su promenile život svima, i deci i nama odraslima. One su, ako mogu tako da kažem, što bi rekli, za vatru i vodu, dobre sluge, loši gospodari. Mislim da u svemu treba naći meru. Ovo, kad smo malo pre pričali o ranom stimulansu i razvoju dece, moj stav, ako slobodan, nek to ostane samo ono što ću ja da kažem, deci do 6. godine skoro da ne trebaju digitalne tehnologije. Tako. Šta više, mogu da kažem, da sputavaju njegov razvoj, pre svega komunikaciju, saradnju, partnerstvo, kreativnost. Mogu da kažem da sputavaju kreativnost, šta više. A zato što i onda dobijemo, nekad čujem od majke, čim počne da plače, da mu telefon se smiri. Ne mogu, nemam komentara na tako nešto. Telefon dati detetu je u stvari zamjena za roditeljsku ljubav i pažnju, koja apsolutno ne može da bude zamjena. Tako da, znači, digitalne tehnologije da, ali sa merom. I ono što je vrlo važno da kažem, da pojasnimo svima, to što nađemo na internetu, to nije znanje, to je informacija. To je samo jedan korak do nekog novog iskustva ili znanja. To je samo pomagalo neko da dođemo do i to ne treba i poznavati neke činjenice u stvari, to ne, da ću treba učiti da misle, a ne da pamte. Tako da, u svakom slučaju, digitalne tehnologije da, ali sa merom. U mlađem uzrastu mogu slobodno da kažem ne. E sad, apsolutno da su, ako si to hteo da me pitaš, a čini mi se, ako sam te dobro iz onoga što se pitao i što sam zapamtio i što sam prepoznao, da li su povećali nasilje? Ja mislim da.
zato što smo dobili jednu novu vrstu nasilja, digitalno nasilje. I nasilje je uz digitalnu tehnologiju postalo češće zbog toga što onaj nasilnik čini mu se da ga niko ne vidi i da ga niko neće prepoznati i onda je sloboda da ispoljava sve ono što bi neko u životu uradio, što bi vas povredilo, jeste u stvari i digitalno nasilje. Sve ono što bi vam neko poslao ili zloupotrebio preko interneta i digitalnih medija, što bi vas povredilo, u stvari jeste neka vrsta nasilja. I to je posebno ta vrsta digitalnog nasilja upravo izražena u tom školskom uzrastu kod dece, zato što je to neki medij koji njime privlači izuzetno pažnju i okupira ih, a samim tim i po znacima navoda dobra prilika da nekoga povrede. Evo, pred krajem smo emisije, ne mogu da ne pomenemo konvenciju o pravima deteta koju je Generalna skupština Ujedinjenih nacija donela i prvo pravo je pravo na život. Nažalost, mi imamo danas podatak da je za mjesec dana u ratnim sukobima između Palestine i Izraela poginulo 5.500 dece. Kako deci objasniti zašto je neko dete tamo ubijeno? Pričamo o svim nekim drugim stvarima, a zapravo to prvo i osnovno pravo se ne poštuje i narušeno je. Mislim, možete oboje. Ja ne znam da li mogu da odgovorim na to pitanje. Čitao sam neki dan novine i čitam kako u Gazi neće raditi škole i normalno prvo što mi je palo na pamet zato što su srušene. I onda dalje u tekstu čitam zato što su deca ubijena, to je stvarno strašno. I imam bol i jed za svako, za sve to. I ne mogu da vjerujem da u 21. veku živimo i sad te neke velike sile koje nazivamo, na koje se pozivamo i u nekim drugim pitanjima, da ne preduzmu nešto, očito su svjetske sudije, ako mogu tako da kažem, i misli da snose krivicu i bolu za svako dete koje je stradalo. Mirice? Zaista nemam komentar. Ja sam majka dvoje dece i onako kad negde uđem na neki portal, prosto mahinalno onako sklonim. Zaista, to je toliko bolna tema da, ja, verujte, da tačno čovjek ne zna šta da kaže. Na kraju, evo, Međunarodni dan deteta, razlog za slavlje ili zabrinutost, pa da li imamo više razloga da slavimo ili da budemo zabrinuti? I negde poruka, ajde kažemo, široj društvenoj zajednici povodom ovog Međunarodnog dana deteta, šta treba činiti? Pa sada kada bi to moglo nešto da nacrtam, onda bi negdje stavio zvezdicu između. Normalno, kada pričamo o deci, treba slaviti, jel? Ali evo sad, kada smo pričali ovo iz svega ovoga što smo danas spomenuli, u stvari vidimo da ima dosta prostora za zabrinutost. Ali suština je u stvari da treba da gradimo pravednije i bolje društvo, kako bi deca bila bolja ili negdje. Ako budemo mi bolji, bit će i deca bolja. Ili da sam pročitao, mislim da je Duško Radović rekao, nemojte vaspitavati decu, vaspitavajte sebe, oni će onako ličiti na vas. Mislim da to može da bude jedna od poruka. I kada smo malo prepomenuli nasilje, ostali smo dužni i nedovršeni. Znači, to što se dešava u školama normalno da se dešava nasilje, normalno da nije normalno i nasilje treba da bude na nultoj kategoriji, ako mogu tako da kažem, ali slobodan sam da kažem da je to posljedica onoga što gledaju na televiziji, onoga što gledaju na internetu, onoga što gledaju u raznim skupštinama, onoga što gledaju na utakmicama, znači da nemamo dobro okruženje, dobar ambijent. A dete je produkt, rekao sam, još jednog svog okruženja. Znači, treba da pravimo bolje društvo, bolje okruženje, kako bi nam deca bila bolja, odnosno bolje i prevladnije društvo. I da budemo bolji mi, kao što sam već rekao. Mirice, razlog za slavlje i zabrinutost? Pa, slažem se da treba da budemo svi zabrinuti. Treba roditelji malo više da obraćaju pažnju na svoje dete, da se posvete deci, da kada dođu po dete u vrtić, da ne bude samo ona rečenica jel bio dobar i da se zatvore vrata, da se zadrži 5 minuta, da posluša vaspitača ili je vaspitač neko ko sa detetom provede veći deo dana, jer znamo roditelji su u obavezama. Mislim da treba poštovati i vaspitače i medicinske sestre,
jel oni zaista deci od ranog razvoja utiču na njihov razvoj, utiču na to da nema ekranizacije, da je socijalizacija na prvom mestu i mislim da trebamo biti zabrinuti za svoju decu. Dragi gosti, hvala vam na ovom gostovanju. Nadam se da ćemo i u buduće razgovarati o ovim temama, jer zaista je tema i zaista ne bi trebalo samo jednom ili dva put godišnje govoriti o ovoj temi već cijele godine. Slažem se i hvala ću što sam vas pozvao i prava dece i jesu tema koje treba razgovarati, upravo to što si rekao, ne za dječju nedjelju i ne za dan deteta, nego već sve vreme u stvari biti i kroz to pričati i biti im podrška, jer ako se nešto dešava, to ako ćutimo ne znači da ćemo to sprečiti ili da nije bilo, već upravo treba pričati kako to se ne bi desilo. Hvala vam još jednom. A vama, poštovani gledalci i gledateljke, hvala na pažnji i ostanite uz program Televizije Forum.